17 godina posle petooktobarskih promjena, na taj događaj treba gledati trezveno i bez mnogo emocija, sa što više činjenica, smatra gost emisije, urednik sajta Srpski kulturni klub. Ostoja Simetić je rekao da nije sporna činjenica da je Miloševićev režim bio loš po našu državu i društvo, ali smatra da njegov režim nije bio kriv za raspad Jugoslavije i ratove koji su usledili, već separatističke težnje tadašnjih država članica federacije, koje su se poklopile sa težnjama velikih sila. Međutim, Slobodan Milošević, kao i svako drugi, verovatno mogao bolje da vodi državu, da je vodi demokratskije, da omogući da narod živi ipak pristojnije, da bude manje pljačke. I on je zbog toga morao da bude srušen, ja kažem zbog onoga što je učinio nama i našoj državi, a ne zbog nečega što je... Znači zbog unutrašnje politike. Tako je. Ja držim da zbog toga zaista moralo da dođe do promene. Sem toga, evidentna je činjenica da je taj režim pokušavao da ukrade glasove na izborima i da to nije bilo tada prvi put, nego je to učinio iz izbora u izbore. Današnja situacija jeste metastaza onih trendova koje je uspostavio režim Borisa Tadića, smatra Simetić, navodeći da ima mnogo sličnosti između njega i sadašnjeg predsjednika Aleksandra Vučića, s obzirom na to da obojica veoma vode računa o svojoj slici u javnosti i medijima. Ta, kako je nazvao, estradizacija politike počela je sa Tadićem, dok je sadašnji režim samo usavršio. Zato je 5. oktobar trebalo da donese sistem u kojem će ljudi napredovati ili nazadovati na osnovu svog znanja i umeća i doprinosa društvu, bez obzira na stranačku pripadnost, rekao je on. Međutim, mislim da se to nije dogodilo, nego da su opet pobednici, bez obzira na svoje ili tako formalno, neformalno obrazovanje, na radni staž, dolazili na pozicije koje su bile vrlo unosne, kao i za vreme komunističke partije, kao i za vreme Miloševićevog režima. Sjetite se možda onih kriznih štabova, kada su portiri i ostali izbacivali direktore ili stranke upadale mašinkama u banke, ne znam, javna preduzeća, pa preuzimali vlast. Na taj način se nije moglo izgraditi, po mojom mišljenju, bolja država i demokratsko društvo. 5. oktobar jeste bio neka vrsta revolucije, ali nije rezultirao onim što je narod očekivao. Današnji period može se uporediti negde i sa Brozovskim periodom, kada je partija također igrala veliku ulogu. Dejan Medaković je to sjajno objasnio za komunističku partiju, zašto je ona uspevala da opstane tako u tom Brozovom kultu ličnosti i ostalo. On kaže da su svi ti mediokriteti koji su došli na visoke državne položaje znali da sve te privilegije u društvu koje imaju zaslužuju, imaju isključivo svojom poslušnošću prema partiji i njenoj dogmi i njenom lideru. I da bi kazna za eventualno iskakanje iz tog sistema bilo, ne znam kakav drastičan progon, nego vraćanje na ono mesto koje im po znanju i sposobnostima pripada. A to je već za njih neponošljivo. Oni najbolje sebe znaju koliko ne umeju, koliko ne znaju. To su sve stranke preuzele i do dana današnjeg i primenjuju. Tako imate kultove ličnosti u političkim partijama, poslušnike, pa onda kasnije preletače kada vide da je moć negde drug, da oni prelaze. I to sad više uopšte izgleda, nije ni sramota. Počela je izgradnja institucija i izgradnja države, ali pod uslovima koje diktiraju strane sile, kaže Simetić, navodeći da se tu radi o klasičnom ograničenom suverenitetu, što većina zemalja sveta danas i ima, jer mora da se uklopi u planove svetske geopolitike, koja prema mišljenju Simetića nije nikakva teorija zavere, te je se ne treba plašiti niti mrzeti zemlje koje je vode, već naprotiv, dobro je poznavati i izvući za svoju zemlju što je bolje moguće. Posle tog 5. oktobra je dolaska na vlast ljudi koji su, da na vlast dođu, bili praktično plaćeni novcem sa Zapada, jer nije tajna više u knjigama američkih diplomata i u priznanjima dosovskih lidera vidite da su zapadnjaci davali novac za funkcionisanje nevladinih organizacija, političkih partija, medija. Lider DOS-a je bio i Vojislav Koštunica. Vojislav Koštunica je bio lider DOS-a. Predsednik stranke u kojoj ste vi nekada bili. Ja sam i dalje formalno član Vojislav stranke Srbije, ali ne o nekakvu funkciju i ne obavezuje me članstvo u tome da iznosim svoje mišlje. Nikada sam bio visoki funkcioner, nije obavezila ta disciplina. U svakom slučaju, ali Vojislav Koštunica je svestan toga odbijao da odlazi u Segedin na te zadnjičke sastanke i namerno je vodio odvojenu kampanju od ostatka DOS-a. Misleći, ne želim ošte da brane Koštunicu, ja imam svoje ozbiljne zamerke na njegov rad i verovatno ono moj, ali on je shvatio da ta grupa ljudi koja se okupila u DOS-u mora da ono što dobije na neki način i vrati kada bude došla na vlast i zbog toga je svoju kampanju vodio potpuno odvojeno. Vi sigurno toga sećate kao novinar. Njegova predsjednička kampanja je bila odvojena i ostali su posebni skupovi, posebni mitinzi, kampanja, štab kampanje, a DOS je imao sasvim takođe odvojeni taj
svoj politički tim. Ali nemojmo se sada zadržavati na Vojislavu Koštunici, nego hoću da vam kažem da kada se vi dogovorite sa nekim, da vam on finansijski sa drugim resursima, materijalnom obukom i na svaki drugi način pomogne da zaposednete vlast u jednoj državi, vi ste time preuzeli određene obaveze. A to je da ćete... Koje su to bile obaveze? Koje je to obaveze do države na onakav način na koji to odgovara upravo tim strancima? Recimo, da ćete, pošto je interes Zapada očigledno bio da se Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija raspadne, o tome svedoči pokojni general Galois, francuski, Pierre-Marie Galois, koji je bio komandant Esfora u Bosni svoje vremeno. On je u video zapisu koji sad može pronaći na YouTube-u na francuskom jeziku izgovorio to da je još 70. godinu u Nemačkoj prisustvovao jednom skupu gde se govorilo o tome da će Jugoslavija početi 80. godina da nestaje. Dakle, geopolitika postoji, to nije teorija zavere. Jednostavno, velike sile imaju svoje interese, mi na njih ne treba da se ljutimo zbog toga. Ili da ih mrzimo, ili da zamrzimo njihovu kulturu, da osetimo omrazu prema Evropi, daleko od toga. Jer mi smo deo evropskog kulturnog prostora i treba da o tome dosta znamo, da tamo putujemo, da nešto vidimo, naučimo. Međutim, treba da shvatimo da je geopolitička konstanta već najmanje 200 godina, verovatno i više, sukob, recimo, Zapada i Rusije, u kom Zapad, nažalost, shvata Srbiju, pravim veliku digresiju, ću se vratiti, shvata Srbiju kao neku rusku karaulu na Balkanu i on nama ne veruje. Da je Čedomir Jovanović i Sonja Liht da su na vlast, oni nam opet ne bi verovali, nego bi terali tu vlast da radi desuverenizaciju Srbije i da je stavi Zapadu pod kontrolu. Zato je Zapad naterao dosta da mu da, odnosno njegovim pitomcima iz nevladinog sektora, upravo nad resorima kulture, resorima obrazovanja, pa i medija. I onda ste vi dobili takvu atmosferu u društvu koja je da ste imali centar za dekontaminaciju, nagrađivane pozorišne predstave u kojima se blasfemično blati Srpska pravoslavna crkva, sva vrsta tradicije, školske programe u kojima se deca, moj dete, predškolska grupa, uskoro će u školu, predaje o normalnosti LGBT života, identiteta, rodno-feministički teror, vi se vjerojatno nećete složiti, ali ja mogu da argumentujem. Neću, ali vam dozvoljavam da iznesete svoje mišljenje, da, izdavove. U institucijama, pa naravno, što se feminizma tiče, ja nisam antifeminista, ja podržavam individualistički feminizam prvog talasa koji je bio neophodno da bi žene dobila pravo glasa. Da li vi kao ovaj novi imenovani sekretar za informisanje mislite da žene nisu sposobne da se bave politikom i da izjavu? To je skandalozno. To je skandalozno zato što je to idiotizam. Ja u stvari imam protiv, kažem vam, ne protiv tog individualističnog feminizma. Da mi nismo dovoljno kompetentne da se bavimo nekim poslovima kojim se bave muškarci. Sad opet ja pravim digresiju. Da, shvatam. Ja odbijam da uopšte ljude posmatram kao muškarce i žene kada se razgovara o tome da li neko treba da bude na određenom položaju ili ne treba. Smatram da je jedino što je tu bitno koliko ta osoba zna ili ne zna, može ili iskustva. Da li je muško ili žensko, to uopšte nije bitno, osim ako je biologija negde presudna, a to su teški fizički radovi, ili recimo njegova vaspitačica u vrtiću i slične stvari. Može i muškarac da bude jako dobro. Može da bude, ali dozvolite da ipak to... Da, ja imam baš dobre iskustva sa... Ima jedan posto, recimo, nekada su možda i bolji vaspitači. I deca više vole učitelje, verujte mi. Ne, učitelje je nešto drugo, a vaspitačica u jaslicama je nešto treće. Međutim, ja vam govorim, smatram da sadašnji rodni feminizam nastoji da napravi front između muškaraca i žena, tobože zastupajući interese žena. Međutim, žene nisu društvena grupa. Nemaju sve žene. Da bi neko bio društvena grupa, onda mora biti homogena prema svojim interesima, afinitetima, razmišljanjima, stavovima, a to nisu sve žene. Recimo, moja majka koja je fakultetski obrazovana i bila rukovodilac 25 godina u privredi, nikada nije to bila zato što je ona ne zna kako želela karijeru. Ona bi više volila da je mogla da ima prihode, pa da kod kuće vaspitava decu da se bavi svojim hobijima. A recimo, rodne feminiskinje se bore isključivo za učešće u što većem procentu, suprotno većem procentu žena u vlasti. Ali ne zato da bi svim ženama bilo bolje, nego da bi bilo bolje njima koji su politički aktivne. Ja iz ličnog iskustva znam da u strankama nema više od 10% žena zato što ih to manje zanima. I ne možete onda naterati sad po novom zakonu da 40% žena bude u organima partija, u ne znam, skupštini ili vladi, samo zato što su žene. Prvo, ja mislim da je to uvredljivo za žene. Dobro, da smo se malo udaljili od teme, ali dobro, sve jedno. Ali to je suština petooktobarskih promjena. To je suština petooktobarskih promjena, razbijanje, recimo, porodice i tradicionalnih obrazaca ponašanja,
da bi se društvo atomizovalo, da bi se pojedinac, sad ne govorimo, ne znam, pokojnom Batiću ili Coletu Kovačeviću, koji o tom, mislim, nisu znali mnogo, držav su to bili slepi izvršioci određenih poslova, da bi imali neke privilegije, najčešće materijalne prirode. Ali ja govorim o onima koji su planirali malo dublje o tome. I to se uklapa uopšte u onom takozvani globalizam koji vlada sada čitanjem svetom, da je cilj da društvo bude do te mere usitnjeno, da je svaki pojedinac za sebe, da ga ne vezuju ni porodične, ni nacionalne, ni veze državljanstva ili prijateljstva, nego da jednostavno što egoističnije okrenut ka samome sebi, kako bi bio podložniji za manipulaciju i kontrolu i više trošio na hedonizam, na svoje neke potrebe. O tome kompetentno vrlo piše dr. Miša Đurkovica, ovoga instituta za evropske studije, u knjizi Tamni koridori moći, i neki italijanski autori se vrlo time ozbiljno bave. Treba to čitati. E tome se valja na neki način odupreti. A onda, uopšte ne bi bilo važno koja je politička partija na vlasti. Vi, ja se možemo sporiti oko toga da li treba više ulagati u energetiku ili u poljoprivredu, ili treba, ne znam, škola da osnovno traje 9 ili 8 godina, i ne znam koji predmeti treba da budu i kako mediji izgledaju. A to sve spada u domen normalnih političkih razlika. Međutim, to da država treba da bude bezbedna u svojim granicama, da ne treba da se rastače iznutra, da ljudima treba da bude što dostupnije i informisanje i obrazovanje, da država treba svojoj prirodi da omogući da bude što jača na uštrb stranih normalnog konkurenata, ja mislim da vojska treba da bude snažna, policija opremljena, domovi zdravlja i sl. Ja mislim da o tome ne može da bude rasprava. Međutim, kod nas baš o tome postoji rasprava. Da li treba država da ostane celovita? Da li treba da se prihvati krivica za ratove u bivšoj Jugoslaviji? Da li treba da se prihvati stigma na srpski narod da je odgovoran za najveće zločine, da je izazvao ratove? O tome kod nas postoji vrlo ozbiljna debata i vi imate u vladi, u bivšoj vladi, ljude u medijima, u kulturi, koji upravo zastupaju to stanovište da mi treba da se osjećamo kao Nemci posle Drugog svetskog rata. Ja sam vrlo oštro protiv toga i zato sada imam gorak ukus kao učesnik tih petooktobarskih promjena posle svega što se dogodilo. Ja mislim da se mi uopšte nismo oslobodili od tiranskog režima Miloševića, nego smo jednostavno upali u neki kolonijalni status prema Zapadu, a lokalnim kompradorima je taj Zapad za te dobre usluge koje su mu učinili i u preuzimanju naših institucija dozvolio da se lično obogate. Novi Sad pre 3 godine počeo je da se na human, civilizovan, svetski i jedini pravi način bavi pitanjem napuštenih pasa i mačaka na ulicama. Ono što je još uvek nije rešeno jeste pitanje odgovornosti vlasnika životinja, koji se neodgovorno ponašaju, te pse i mačke posle izvesnog vremena ostavljaju na ulicama grada. Problem je što populacija napuštenih životinja u Republici Srbiji preti da bude u ekspanziji, preti da bude u jednoj drastičnoj ekspanziji. A s druge strane, sve lokalne samouprave su drastično oštećene na godišnjem nivou po pitanju odštetnih zahteva. Ja moram ovde u vašoj emisiji, i to ću uvek da tvrdim, i odgovorno to tvrdim zaista, da veliki broj takvih ujeda se nije desio od strane napuštenih životinja kako žele da ih predstave. Mi dobijamo predstavu da je to učinio neki pas lutalica, ali ja odgovorno tvrdim da se ne radi o tome. Radi se o velikom broju fingiranih ujeda. Imate ujede napuštenih pasa, ali niko, molim vas, niko ne ulazi u problematiku da li je taj ujed naneo vlasnički pas koji je izašao iz dvorišta, načinio ujed i vratio se u to isto dvorište, da li je to poluvlasnički pas, dakle pas koga vlasnik drži 5 godina, hrani da bi mu čuvao neku parcelu na kojem planira nešto da gradi nešto. Podsjetit ću vas na slučaj iz 2016. godine, 12. jula. Šarplaninac na Kamenjaru koji je porodicu iz Budisave bukvalno masakrirao. Taj pas je dan danas kod nas u prihvatilištu. Nema mikročip, a čovjek ga je držao vezanog 5 godina. I sad advokat porodice tuži nas. Zoohigijenu. Kako smo mogli da utičemo da taj pas ne napravi taj ujed? Zoohigijena i grad isplaćuju velike odštetne zahteve zbog ujeda pasa i mačaka na ulicama, a prema poslednjim podacima dnevno se u proseku po 2 tužbe podignu ovim povodom. To je iscrpljujuće i za ovo preduzeće i za grad, rekao je Bursać. Zato bi što pre trebalo početi sa punom primenom zakona o dobrobiti životinja, ali i doneti strategiju na nivou cele države o načinu rešavanja ovog problema. Pa hajte zajedno, trebalo bi da nam je zajednički isti cilj. To je opet podlačen za 10 godina da nemamo ni jednu napuštenu kucu i macu na ulici. Ne zato što
ćemo ih eutanazirati ili zato što ne treba tu da budu, nego jednostavno to je patnja da žive na ulici. To je patnja za te životinje i ljudi imaju probleme. Probleme sa tim životinjama. Dakle, nije to to. Hajde da pokušamo, ali do tog perioda hajde da omogućimo jedan normalan suživot u nekom vremenskom periodu. To će nas daleko manje koštati, a stvarno vodi, dakle, krajnjem cilju, a to je što, dakle, da nemamo ni jednu napuštenu kuću u Macinu ulicama. Zoohigijena godišnje uhvati nekoliko hiljada jedinki na našim ulicama, rekao je Bursać, navodeći da se sve one po dolasku u prihvatilište sterilišu, pregledaju i vakcinišu i posle izvesnog vremena vraćaju na ulice. Retki su slučajevi eutanazije životinja, a tokom prošle godine bilo ih je 12. Tu je reč o životinjama koje su bile teško bolesne od različitih vrsta kancera. Ipak, moguće su i greške, a jedna od njih bila je i eutanazija psa Stena. Nikako nam ne bi palo na pamet da takvog jednog psa povlačimo s ulice, pa zašto bi to radili? Koji bi naš interes bio da jednog psa koji se igra sa decom, koji je super dobar i koji je sve ok, zašto bi ga povlačili i eutanazirali u našem javnom komunalnom preduzeću? Pa to ne radimo, to zaista ne radimo. Imate gomilu pasa koji su problematični i koji su proveli kod nas u prihvatilištu koje smo udomili i svakom, trudimo se zaista svakom psu da damo šansu. Da. Postupak, ja i dan danas tvrdim da postupak nije bio odgovarajući, zaista taj pas nije trebao da bude eutanaziran, ali taj pas je bio dobar prema određenom broju ljudi, prema drugima nije bio dobar. Imao je tendenciju, mi smo došli na poziv građana, imao je tendenciju, dakle, da ljude koji su na biciklu, da hoće da pojuri, da gricne. Odgovorno lice za ovakav postupak je smenjeno, rekao je Bursać, navodeći da su svi nadležni saslušani u MUP-u, a da se očekuje odluka o tome da li će ovaj slučaj završiti na sudu. Na samom kraju Bursać je naveo i da je u cilju što boljih usluga zoohigijena ove godine počela gradnju pansiona za kućne ljubimce, površine oko 200 metara kvadratnih, u kojoj će građani moći bezbedno da ostave svoje životinje na čuvanje, a plan je da radovi budu završeni do kraja godine. Ukoliko se odlučite da uzmete kucu ili macu ili nekog drugog kućnog ljubimca, dobro razmotrite šta i kakve sve obaveze ste vi dužni prema toj životinji i šta sve može da se desi i na finansijskom planu i na zdravstvenom planu te životinje i kako da je obezbedite maksimalnu dobrobit. Koliko će to da vas košta i vašeg slobodnog vremena i vaših financija. Kad sve to dobro jako razmotrite, onda se odlučite za nabavku, što bi ja toplo preporučio, ali pod uslovom da zaista se potrudite da ispoštujete dobrobit te životinje. Što znači da je možete obezbediti jedan normalan suživot u nekom trajanju od nekih 17 godina. Dakle, nemojte se odlučivati i nemojte ulaziti u bavljenje sa kućnim ljubimcima, sa predrasudama. Jer ukoliko nastupate sa tog stanovišta, treba mi za čuvanje dvorišta, da mi zalaje kad mi neko dođe ili da mi čuva nešto, vezaću ga tamo za neko bure, što je protivzakonito, i on će mi zalajati i hranit ću ga svaki drugi dan i to je to. Dok je štene, dok je malo, super, sve posle toga, nije to ni bitno. To više ne pije vodu i to više ne može da prođe. Upravo takvo ponašanje generiše sve ove probleme i generiše hiperprodukciju napuštenih životinja na ulicama i pravi nam sve ove probleme. Dakle, nisu napuštene životinje krivci za ovakvu situaciju na ulicama, ne samo našeg grada, nego diljem Srbije, a Boga mi diljem sveta. Rezultat je, dakle, izvor problema, rezultat je napuštene životinje, probleme koje imaju ljudi u jednoj ljudskoj zajednici, u tom suživotu sa takvim životinjama, a takođe je izvor je, dakle, samo neodgovorno vlasništvo. I još nešto podvlačim. Dakle, kad ste razmotrili da nabavite kućnog ljubimca i sve to, još jedno, neka vam ova rečenica bude ispred očiju stalno. Vi ste u situaciji da imate mogućnost izbora i vi birate tu životinju. Ona nema mogućnost da vas baš izabere.
Ali ako se ipak desi da moramo tu životinju, prosto nemamo gde, ili ćemo se preseliti iz kuće u stan, pa evo sad više ne želimo da je držimo u stanu ili tako, šta je onda odgovorno prema vašem mišljenju i da li postoji uopšte neki način da se, kako da kažem, da tu životinju prepustimo nekome ko će o toj životinji da brine, a da to ne bude ulica? Društveno odgovorno ponašanje bi bilo u sledećem kontekstu, naravno da se dešavaju i na nesreći smrtni slučajevi kod ljudi, naravno da se dešava da neko ne može preuzeti obavezu da brine o tom kućnom ljubimcu, ali postoje nekoliko opcija i mogućnosti. Nikako ne savetujem to što neki i dan danas od naših sugrađana rade, pa ne znam, otiće tamo na oficirac, blizu udruženja sportskih ribolovaca i restorana Šaran u Petrovaradinu i izručiće ne znam koliku gomilu pasa i to će biti sasvim, a kad, evo, neko, od nas isto. Kad neko od stanara bude prigovorio stanovnika tamo, onda će doći do jedne konfliktne situacije gde će pasti neke teške reči. Dakle, to je nešto što ne da ne preporučujem, to je protivzakonito, dakle, nemojte to raditi. Postoji mogućnost, dakle, da pronađete nekog, da udomite tu kucu ili macu nekome ko može, ko hoće zaista da brine o njoj. Postoji mogućnost da predate našem javnom komunalnom preduzeću da ono provede određeni broj dana kod nas u prihvatilištu i nakon toga da bude udomljena. Dobro, obratite se nama u svakom slučaju. Mi pozivamo naše sugrađane ne samo da nas obrate kad imaju probleme, nego jednostavno kad imaju probleme konkretno na ulici sa napuštenim životinjama, nego da nam se obrate kad zaista treba i neki savjet da im damo, bilo da je zdravstvenog karaktera, bilo da je po pitanju njihovog kućnog ljubimca, a bilo da je po pitanju vlasništva nad tim kućnim ljubimcom. Mi ćemo se u svakom slučaju potruditi da pomognemo, da insistirati na tome da zaista, ukoliko možete da zadržite to kućnog ljubimca, ukoliko ne možete da mu obezbedite dobrobit i ne želite da ga zadržite, mi ćemo vam zaista pomoći da takvog kućnog ljubimca mi prevozimo i da pokušamo da mu dađemo novog odgovora. Dakle, postoje načini, a da postoje, to nije postoje. Spakujte ne, životinje i ostavite ih negde na periferiji grada. Koliko godišnje napuštenih životinja uhvati zoohigijena? Pa vidite, znate kako, taj broj je stalno u fluktuaciji. To su životinje koje prolaze naš CNR program. Dakle, uhvati, steriliši i pusti. Mi ih vraćamo nakon kastracije muških jedinki, sterilizacije ženskih jedinki i neophodne veterinarsko-medicinsko zbrinjavanje, neophodne veterinarsko-medicinske zaštite u tom smislu da bivaju dehermentisani, očišćeni od parazita, očišteni od spoljnih unutrašnjih parazita, dobijaju vakcine protiv nekoliko zaraznih bolesti koji ih bukvalno kose i naravno ono što je najbitnije, dobijaju vakcine od besmila, a također i ono što je nama najbitnije, to je da takva jedinka bude, da se onemogući njeno dalje razmnožavanje na ulici. Ja pozivam svakog, zaista, mi to možemo besplatno da uradimo. Obratite nam se, ukoliko niste vašu kucu mikročipovali, obratite se da mi to uradimo, da je mikročipujemo na vaše ime i da je sterilišemo i kastriramo. Veliki doprinos ćete dati rješavanju ovog problema ukoliko onemogućite, dakle, nekontrolisano razmnožavanje bilo vaše kućnog ljubimca, bilo nekih kuca koje se nalaze na ulici. To nam je trenutno jedan od mehanizama, kažem, samo jedan od mehanizama da zaista stanemo na kraj ovom problemu koji se zove napuštene životinje, odnosno za neki 5 do 10 godina zaista da nemamo ni jednu napuštenu kucu ni macu na ulicama našeg grada i to je naš krajnji cilj. Jer ne, tamo zaista ne treba da budu. Radi se o nekoliko hiljada primjeraka, ukoliko me pitate konkretno. Naravno, tu ubrajamo i primjerke pasa konkretno i maca koje smo već prošli naš program i koji su po našem CNR programu vraćeni na ulice grada Novog Sada. Te jedinke ponovo hvatamo, dolazi period za njihovu revakcinaciju, one bivaju revakcinisani i očišćeni od unutrašnjih parazita. To je ono što obezbeđuje da te napuštene životinje zaista mogu da borave i u okviru ljudske zajednice, odnosno na ulicama našeg grada, po pitanju zdravstvene bezbednosti i zdravstvene zaštite, ne samo njih, nego prvenstveno, dakle, naših sugrađana. Da. U kakvom stanju su te životinje koje vi uhvatite? Dakle, ne govorim sad o ovima koje su već prošle taj program, pa ste ih vratili, pa ih vraćate, nego o ovim novim jedinkama koje se pojavljuju i na koje vam na kraju krajeva i građani ukazuju. Pa imali smo čudno jednu situaciju da su nam zaista iz različitih gradova Republike Srbije bili psi dopremani ovde u Novi Sad i možda je to sad tendencija, ne znam, imali ste firmu koja se bavila sa tim i to je
To je za mene prosto neverovatno i kolege iz Republičke veterinarske inspekcije mislim da su uspeli na kraju da stanu na put toj firmi. Jednostavno uhvate se psi u Apatinu, donesu se i stovari sa deo u Novom Sadu, a deo ih završava dole negde u Vrnjačkoj Banji. Usput, da li uginu, da li ne uginu, šta se tu dešava? Znači, totalno jedno protivzakonito ponašanje. Ne znam šta se desilo, da li je ta firma konkurisala u više lokalnih samouprava i ja moram reći da je potpisala sa lokalnim samoupravama, određenim lokalnim samoupravama, potpisala je godišnji ugovor po pitanju rešavanja ovoga problema. Međutim, usto tako neadekvatnog rešavanja tog problema, niti su oni rešili problem, samo su ga generisali, on je samo kulminirao u tim opštinama, a nama u Novom Sadu, naravno, jer sa Novim Sadom nisu potpisali. Novi Sad, lokalna samouprava, ima prema zakonu iz 2009. godine osnovano javno komunalno preduzeće. To smo mi koji se bavimo rešavanjem tog problema. Normalno da im je tu bilo u interesu da bude što više problema, pa su te jadne životinje istovarali masovno ovde u Novom Sadu i bilo je dosta tih problema. Razgovori sa inspektorima održani su u Novom Sadu, Beogradu i Nišu, a prema rečima načelnice inspekcije rada za Južnobački upravni okrug koja je učestvovala na svim sastancima, zaključak je da svi privrednici imaju slične probleme. Kada je oblast rada u pitanju, to je angažovanje radnika u fleksibilnim oblicima rada. Postoje razni oblici fleksibilnog zapošljavanja. E sad, problem je pronaći pravi oblik koji odgovara poslodavcu i zaposlenom. Pritom postoje naravno zakonska ograničenja. Ono što naši poslodavci često ne razumeju, to je da se ta zakonska ograničenja moraju poštovati. Dakle, nemoguće je da vi bilo koji oblik radnog angažovanja koristite i ako on postoji u našem zakonodavstvu, ako on ne odgovara vašim prilikama, vašoj delatnosti, prosto ako nije moguće u konkretnom slučaju taj oblik radnog angažovanja koristiti. Ukoliko se to desi, onda vi niste u zakonskim okvirima, nego upravo angažujete ljude onako kako mi kažemo na crno. Znači, to je kao da nemate nikakav ugovor ako imate neadekvatan ugovor. Prosto to naši privrednici dosta često ne razumeju i onda ne uspeju da pronađu adekvatan instrument pa iskoriste one koji nije adekvatan za situaciju u kojoj se oni nalaze i onda dođemo u problem sa nepoštovanjem naših propisa. Savetodavnom razgovoru odazvalo se više od 200 privrednika, što govori o tome da je potrebna edukacija, a najveći broj njih imao je dileme u vezi sa oblastima rada i bezbednosti zdravlja na radu. Ono što je vrlo važno reći kad je oblast bezbednosti i zdravlja na radu, recimo u pitanju, mnogi su se poslodavci tu zapitali, znači gde je sad njihova uloga, znači šta je to što oni moraju, pritom ne shvatajući, bar jedan deo njih nije shvatio da su zapravo oni taj ključni činilac. Znači poslodavac je onaj koji uređuje okvir bezbednosti i zdravlja na radu u njegovoj firmi. To nije inspekcija, to nije niti privredna komora, to nije ni zakon o bezbednosti i zdravlju na radu, nego upravo poslodavac. Znači, on treba da uredi, u zavisnosti od svoje delatnosti i broja zaposlenih različitih parametara, svoj unutrašnji sistem koji će zaštititi bezbednost i zdravlje njegovih zaposlenih. Dakle, mi smo kod toga dosta razgovarali sa privrednicima i vidim da su tu bili vrlo raspoloženi za neke savete, znači treba im upravo podrška na tom polju. Za sve dileme koje imaju u poslovanju, privrednici mogu da se obrate udruženjima poslodavaca, privrednim komorama, dežurnim službama u inspekcijama ili u sindikatima. Ipak, kada je reč o inspekciji rada, Vlada Republike Srbije postavila je dva prioriteta, smanjenje rada na crno i borba za što bolje uslove rada zaposlenih i za bezbedno i zdravo radno okruženje. S obzirom da je rad na crno prioritet svih prioriteta, kako smo rekli, znači za tu pojavu svaki građanin i svaki zaposleni može da se obrati inspekciji rada i anonimno čak. Znači, to za druge slučajeve nije moguće. Samo za rad na crno, može i anonimno. I mi imamo u tom smislu jednu dosta, čini mi se, aktivnu saradnju sa građanima. Ja mogu reći da se nama dosta građani javljaju i signaliziraju gde bi eventualno oni smatrali da postoji neki problem, odnosno da oni uočavaju da ima rada na crno. To je nama dragocen izvor informacije. Mi ga, naravno, iskontrolišemo u svakom slučaju i to u dobrom broju slučajeva upravo rezultira baš otkrivanjem rada na crno. Zbog toga nam je to vrlo važno. Kada govorimo o drugim temama, znači koje se tiču konkretnog prava zaposlenog u oblasti rada, tu se zaposleni mora legitimisati prema inspekciji rada. Mi moramo znati ko on se nama obratio, sa kojim se problemom obratio, s tim što smo mi dužni da kao tajno čuvamo izvor informacije koju mi imamo. Znači, mi kad radimo kod poslodavca inspekcijski nadzor, mi ga uvek radimo po službenoj dužnosti. Bez obzira na to da li se nama obratio zaposleni ili smo mi na našu inicijativu otišli u kontrolu. Tako da poslodavac nikada ne zna zbog čega smo mi došli.
Zbog toga zaposleni ne treba se plaši da se nama obrate. Prema podacima koje je iznala Stojšić za prvih 9 meseci ove godine, 15 inspektora rada je na teritoriji Južnobačkog upravnog okruga proverilo 2332 pravnih lica, a u oko 30% slučajeva su pronađena lica koja rade na crno, koja su u većini slučajeva nakon inspekcijske kontrole bila i prijavljena. Čini mi se da se radnici i dalje plaše da pozovu inspekciju, čak i kada je njihova koža u pitanju, da tako kažemo, upravo zbog tog što se plaše da će trpeti neke posljedice na svom radnom mestu, pa čak možda i otkaz ili tako nešto slično. I sad vi kažete, vi se to trudite da poslodavac ne sazna. Međutim, ako ja sad vama prijavim da ja radim na crno i vi dođete da iskontrolišete, ja sam recimo jedina koja ovdje radi na crno, vrlo vjerojatno će moj poslodavac zaključiti da sam ja prijavila. Da, s tim što je naravno moguće da smo mi došli i bez ičije prijave. Zašto? Zašto je poslodavac morao znati da ste vi prijavili? Apsolutno je borba protiv rada na crno prioritet, tako da se mi time bavimo i mimo prijava zaposlenih. Da, pa dobro, mislim, sad uzela sam to kao za primjer, da. Ali ako neko ima neki konkretan problem i ako baš inspekcija dođe tim povodom, onda, kako da vam kažem, vrlo vjerojatno će taj poslodavac da razume da je to neko prijavio i mislim da se zbog toga ljudi vjerojatno plaše. Naravno, u nekom smislu je to razumljivo. Da. Samo što se mi naravno uvijek trudimo da kada vršimo kontrolu, pogledamo malo šire u sliku. Znači, uvek tako pristupamo. Ako se, recimo, nama zaposleni obratio zbog neisplaćene zarade, vrlo je redak slučaj da se samo jednom zaposlenom nije isplatila zarada. Znači, mi gledamo radnopravni institut isplate zarade kao radnopravni institut i uzmemo po slučajnom uzorku, recimo, 5 zaposlenih, među kojima možda baš tog zaposlenog nećemo ni pogledati. Znači, uopšte nije bitno na kome mi vršimo kontrolu, bitno je radnopravni institut koji mi kontrolišemo. To ljudi moraju da shvate. Znači, nije bitno konkretno pravo nekog zaposlenog, naravno da je bitno, ali nije bitno za inspekcijsku kontrolu, jer mi gledamo ceo radnopravni institut i delujemo na to da se svim zaposlenima pomogne u toj situaciji. Dakle, ne treba ljudi da se plaše. Pa nema razloga da se plaše. Osim za ovo, samo je anonimno, dakle, ukoliko prijavljaju rad na crno, sve ostalo moraju da se bar vama legitimišu, je li tako? Dobro, osim rada na crno, kao što ste pomenuli, šta je ono zbog čega vam se radnici još, što vi radite u inspekciji rada, šta je ono zbog čega vam se radnici još najviše obraćaju? Šta je ono što muči radnike? Evo, govorimo konkretno o Novom Sadu. Pa vidite, tradicionalno ima nekoliko pitanja koja se možda najčešće postavljaju. Znači, od tog problema sa neisplaćenim zaradama, gde mi moramo reći da ima određenih pomaka, s obzirom da i zakon o radu se menjao i uvedena je obaveza poslodavaca da zaposlenima daju, odnosno dostavljaju obračune zarada, čak i onda kada ne isplaćuju zaradu. I sad šta, još je jedna stvar vrlo bitna, da je taj obračun zarada sada izvršna isprava. Znači, obračun koji zaposleni dobije od poslodavca predstavlja izvršnu ispravu, to ranije nije bio slučaj, a to znači da on sa tom ispravom može direktno da izvršava taj nalog, odnosno može putem izvršitelja ili putem suda da naplati svoje potraživanje vrlo jednostavno. Prosto ne treba više se obraća inspekciji rada da bi se tu nalagala isplata zarade niti nekim drugim organima. Jednostavno, kada dobije obračun zarade, on je već izvršna isprava i sa njom može da se naplati potraživanje koje se tiče zarade. Tako da je to vrlo dobra stvar i mi smo imali u par slučajeva u tom smislu malih problema sa poslodavcima koji su izbjegavali da dostavljaju obračune zarada, shvatajući da je to upravo izvršna isprava i da će zaposleni blokirati račune poslodavca koji ne isplaćuje zaradu. A to je sa druge strane dovelo do toga da se malo ažuriraju isplate zarada. Tako da, kažem, evo recimo, to je jedan od dosta čestih problema isplate zarada. Onda imamo recimo problem sa radnim vremenom, prekovremenim radom koji se u jednom broju slučajeva ne tretira kako treba, odnosno ne plaća se prekovremeni rad ili se organizuje nezakonito da traje duže nego što to zakon dozvoljava. Koliko je to maksimalno koliko zakon dozvoljava? Pa maksimalno je 8 časova nedeljno. 8 časova nedeljno, s tim naravno što se taj rad mora i platiti kao prekovremeni rad. Tako da recimo evo tu ima problema naravno ima sa otkazima ugovora o radu, kada god zaposleni dobije otkaz ugovora o radu, on naravno treba prvo da vidi da li postoji osnovanost tog otkaza ili ne postoji. Ukoliko ne postoji, on treba da pokrene sudski spor, a inspekcija rada tu ima jedno vrlo interesantno ovlašćenje, da inspekcija rada može, dok traje sudski spor, da odloži izvršenje rešenja poslodavca do okončanja suda. Praktično može zaposlenog da vrati na rad, pod uslovom naravno da je došlo do formalnih propusta u otkazivanju ugovora o radu. Tako da ima jedna široka paleta gde se zaposleni mogu obratiti, ali ono što je najvažnije je da se zaposleni dobro informišu.
Znači, zaposleni moraju znati šta su njihova prava, naravno i šta su njihove obaveze. Prava i obaveze moraju da se poštuju jedna i druga. Prava jednog su obaveze drugog, znači u relaciji poslodavac zaposleni. A kako zaposleni treba da se ponašaju? Pa treba da se ponašaju tako da se pre svega informišu o svojim pravima. Najveći broj prava je već definisan ugovorom o radu. Znači, prvo i osnovno pravo zaposlenog je kad stupi na rad, da zaključi ugovor o radu sa poslodavcem. Mm-hmm. U tom ugovoru se regulišu prava i obaveze obe strane. Mm-hmm. Ona osnovna. Naravno, postoje neki još akti kod poslodavca koji definišu druga prava, ali ona osnovna koja se tiče svakog zaposlenog upravo su u listi prava navedeni u ugovoru. Čekajte sad, recimo, evo sad treba potpišem ugovor, treba da se zaposlim, treba potpišem ugovor i sad vi dobijete taj ugovor. I šta sad ja znam šta treba da piše uopšte u tom ugovoru? Kako ja da znam da li je taj ugovor povoljan po mene, ako pogotovo ako nisam nigde preradila ili nisam bila zaposlena po tom ugovoru, kako ja sad da znam da li je taj ugovor dobar? Da li postoji neki način ili ja sad treba da sedim i čitam zakone i pravilnike i da vidim sad, da googlam, da tražim da li neko ima nekih negativnih iskustava, pa tek onda da to potpišem. Dakle, a kad već jednom potpišem, onda je gotova stvar, jel? Pa naravno, može se i menjati ugovor, nije sporno to, nego pazite ovako, mislim, ugovor definiše osnovna prava. Mm-hmm. To su osnovna prava koja mi svi znamo. Znači, pravo da radimo, da je ograničeno radno vreme, pravo na zaradu, pravo na godišnji odmor. Znači, neka prava koja, ja mislim da nema danas zaposlenog koji ne poznaje šta mu je pravo u toj osnovnoj meri. Da. Znači, ta osnovna prava se tu regulišu. Naravno, tu mogu i povoljnija prava za one zaposlene koji žele veća prava, odnosno koji mogu da ostvare veća prava. Zarada se takođe definiše ugovorom o radu, tako da ja ne vidim problem da sad mi u toj relaciji treba da ne znam kakve propise čitamo. Čini mi se da su to vrlo, vrlo bliske materije svakom čoveku danas. Jel? To mi se čini. I vrlo je retko da su ugovori o radu otišli u nekom pravcu da su oni van zakona. Znači, ugovori o radu su uglavnom u okviru zakonske materije, čak šta više najveći broj poslodavaca koristi formulare ugovora o radu koji su već, da kažem, pripremljeni. Pa se samo ubeleže osnovna prava koja se još dodaju na ona prava koja su obavezna po zakonu o radu. Tako da, mislim da tu nema problema u tom smislu da zaposleni treba da razmišlja da li da potpiše ugovor ili ne. On treba samo da razmišlja da li želi da radi ili ne želi da radi, a kad krene da radi, onda je naravno i dužan da potpiše ugovor o radu. Jedno vreme je bila aktuelna i priča o onim blanko otkazima gde su poslodavci primoravali čak u nekim firmama ili, kako bih rekla, podmetali, jel, potpisivanje tih otkaza, pa onda ako im zatreba, onda to posle popune i zaposlen je zapravo tu ostajao na ulici. Ima li toga sada i da li vam možda neko prijavljivao takve slučajeve? Retki su takvi slučajevi. Ja se nadam da su naši zaposleni svesni da oni ne smeju da potpisuju blanko papire kada stupaju u radni odnos i u bilo koji odnos. Znači, blanko papiri mogu da posluže samo za neku zloupotrebu. To je svakako naš savet, da nikakav blanko papir se ne potpisuje. Prosto, i čini mi se da i najveći broj zaposlenih to zna i da to ne želi da sebi dozvoli, da sutra neko iskoristi neki blanko papir koji ste vi, eto, potpisali, ne znajući za šta će onda služi. Tako da, naravno da je to naš savet, da nikad to ne čini. Da. Ako se ipak i desi. Da li vi možete da pomognete tu? Teško da se može tu pomoći. Ako ste vi potpisali nešto, znači to sada ostaje sutra na dokazivanju da ste vi to ili u zabludi potpisali ili da je do neke zle namere došlo, znači a te stvari se već dokazuju na sudu. Dakle, tu se inspekcija ne može mešati. Još tokom bombardovanja država, odnosno Institut Vinča, zajedno sa vojskom obilazio je bombardovana područja, a kasnije radio i dekontaminacije zemljišta u Srbiji i Crnoj Gori. Prema podacima koje je u emisiji Otvoreni ekran iznela specijalista radiološke zaštite Željka Ilić, koja je u to vreme radila u Vinči, zna se da je najveća količina osiromašenog uranijuma bačena upravo na Kosovo, ali tamo čišćenje nije izvršeno. To je uranijum iz koga je utroškom energije u nuklearnim reakcijama ostaje praktično otpad i osiromašeni uranijum je jako popularan da se baca i sklanja i gađa. Na neki način se vrši sklanjanje otpada, rešavaju se tog otpada, a takođe je on vrlo težak, ima vrlo veliku specifičnu težinu i onda kad pogodi metu, on je izuzetno je razoran, razara je, ali se u tom razaranju on raspršuje u aerosolne oblake i ti oblaci putuju veoma daleko. Evo mi da se malo približimo sadašnjici, januara meseca su Francuzi i Norvežani objavili da se radioaktivni oblak nepoznatog porekla kreće nad Evropom.
Ona ističe da je trenutno kod nas incidenca kancera oko 2%, a u Evropi oko 0,5, mada navodi da uranijum zasigurno nije jedini uzrok ovakve statistike. Ona objašnjava da sve što od radioaktivnih čestica dospe u vodu, vazduh ili zemljište, odmah ulazi u lanac prirode iz koga teško izlazi. Vlada Srbije spremna je da podrži osnivanje nacionalne laboratorije za istraživanje posledica NATO bombardovanja, a prema njenim rečima, Srbija ne može sa sigurnošću tvrditi koliko je tona osiromašenog uranijuma zapravo bačeno. Mapirana su sva mesta gde je... I kao što ste rekli, tamo je izvršena dekontaminacija. Izvršena je dekontaminacija, ali vidite, dekontaminacija je vršena kasnije. Znači, onog trenutka kad je to palo, to se raspršilo, to je kontaminiralo okolinu, kontaminiralo je zemlju, vodu, vazduh. I skoro su bila objavljeni neki podaci za koje ja smatram da su tačni. Dozvoljena doza 80 bekerel radioaktivnosti za organizam. Mi, otprilike, imamo 250-230 puta veću dozu u telu i okolini. Znači, šta je u okolini, šta je u telu, unosimo vodu, udišemo vazduh, ima je u zemljištu. Jonizujuće zračenje je najjači mutagen u prirodi i on izaziva i genetske poremećaje i kancerogene, rekla je Ilić. Ona navodi da je istraživanja o posledicama NATO bombardovanja trebalo izvoditi odmah nakon 1999. a da je sada prema njenom mišljenju kasno. A ono što imamo, imamo epidemiološke podatke, znači mi sada trenutno imamo, rekla sam, koju incidencu, to kad vi prevedete u brojke, brojke su poražavajuće, oko 35.000 novo otkrivenih kancera na godišnjem nivou, a oko 20.000 je sa smrtnim ishodom. Ne može se sva krivica svaliti na osiromašeni uranijum, kaže Ilić, navodeći da je u Srbiji dodatni problem što, na primjer, stanovništvo ima mnogo niži standard u odnosu na zemlje Evropske unije, kao i da je naš zdravstveni sistem daleko ispod evropskih, posebno ističući lošu organizaciju preventive. Zato što mi o nekim drugim smo jedina zemlja Evrope koja je bombardovana. Da. I jedina zemlja Evrope koja je bombardovana s tim s čim je bombardovana. Pa onda mi imamo i drugih problema. Naše stanovništvo živi mnogo gore nego što je živelo. Da. I mnogo gore nego što živi većina ostali deo Evrope. Naš zdravstveni sistem ima veliki problem sa preventivom. Kod nas se preventiva zapostavlja. Vidite, kad pričamo o zaštiti od zračenja, od jonizujućeg, pa sad i nejonizujućeg, onda mi tu pričamo o dve grupe ljudi. Mi pričamo o ljudima koji su populacija, opšta populacija, za koji važe jedne dozvoljene doze od 1,5 do 2 milisiverta, a i pričamo o profesionalcima koji ulaze u zonu rizika od jonizujućih zračenja. Oni imaju dozvoljenu dozu 10 puta veću. Znači, on zna da radi na takvom radnom mestu i on sme da primi čak 20 milisiverta. I sad kad mi pričamo o tome, znači, ljudi dobijaju pri tome incidenca profesionalnog kancera kod ljudi koji su izloženi delovanju jonizujućih zračenja je čak nekad manja i uglavnom je manja nego što incidenca u populaciji, jer su ovo ljudi pripremljeni, obrazovani, obučeni za rad u takvim uslovima. Takođe, naša populacija je trpela i druge uzroke kancera. To sam htjela da vas pitam, izvinite ako sam vas prekinula, dakle, nešto što se desilo pre bombardovanja 12-13 godine, ali tako, pre bombardovanja Černobila. Pa vidite, 86. Ono što je jako karakteristično kancerogenezu koja je izazvana ionizujućim zračenjem, da ona ima jako dug latentan period. Da. I tek 10-15 godina posle Černobila su počeli da se isporučuju kanceri, pre svega tiroidne žlezde. I primećen je izuzetan porast kancera tiroidne žlezde, naročito kod mladih žena. Za kancer koji je izazvan ionizujućim zračenjima potreban je dug latentan period. I nama praktično sada kreće, u stvari, povećanje broja kancera, ali također moram da malo stanem u zaštitu ionizujućeg zračenja koji se bavi maltene ceo život. Znači, možda se vi sećate Golfskog rata, tamo je ogromna količina uranijuma je bačena na tenkove i tako dalje. I kad su rađene naknadno istraživanje, Amerikanci su ustanovili da je stres sa preko 60% učešća bio uzrok kancerogeneze. Jer stres izaziva promene i u lučenju žlezda sa unutrašnjim lučenjem. I
dešavaju se velike promene u organizmu stresa i to je sad već dokazano, kvantifikovano, ljudi se ozbiljno bave stresom, naročito stresom na poslu i poznato je da on izaziva određene zdravstvene posljedice, tako da i loš način ishrane i loš način života i kontinuirani stres, pušenje. Naprimjer, niko ne razmišlja o kumulaciji efekata nikotina. Porast hvamocelularnog karcinoma pluća je također evidentan. Tako da nije samo ionizujuće zračenje odgovorno. Uzrok, da. Vidite, ja sam, ne pratim mnogo blisko više ovo šta se dešava. Smatram da je prosto neko vreme propušteno, da je mnogo više moglo da se uradi i trebalo da se uradi ranije. I smatram da ovo meni nekako, ova kampanja da se napravi nacionalni centar za... Da, samo ja da proverim kako će se zvati. Ne znam kako bi trebalo da se zove. Nacionalna laboratorija za istraživanje pozicija NATO bombardovanja. Ne znam šta bi bio sadržaj, šta bi bila tema. Zato što, ionizujuće, mi još uvek ne posedujemo markere. Kao što postoje markeri za tumore, mi nemamo markere za ionizujuće zračenje, mi se u oblasti medicine rada, mi koji se bavimo radiološkom zaštitom, koristimo brojnim metodama i kvantifikacijom doze koju je primio organizam. Znači, to je vrlo jedan složen posao, tu je potrebno da postoji dokazana ekspozicija ionizujućem zračenju, da je taj neko obavio zdravstveni pregled, znači da je bio sposoban za rad, pa da je dobio da nosi dozimetar, pa da je imao izmerenu dozu, pa da se redovno javljao na periodične preglede, pa da su postojale promene u njegovom genetskom materijalu, pa da je dokazano obolje. Znači, postoji niz faktora koje prema zakonu treba neko da ispuni da bi mi mogli sutra da kažemo da on jeste profesionalno oboleo od ionizujućih zračenja, ali to uvek ide jako teško. Ja sam u svojoj praksi imala iskustvo sa jednim našim vrlo cenjenim i jednim ovako što kaže čovjekom s profesorom na Institutu za onkologiju, koji je bio strastven pušač. A dobio je kancer pluća i onda je bilo, ja sam tada radila u Institutu Dragomir Karjović u Beogradu i bilo je natezanje oko toga da li je to profesionalni kancer ili nije. Pa koliko sam ja tvrdila da je on nastao kao posljedica izloženosti ionizujućih zračenja, naš tadašnji direktor i uvaženi profesor Vidaković je tvrdio da je nastao od pušenja. Međutim, na kraju ipak prevagnulo, pa smo rekli, on jeste bio u ekspoziciji, ispunio sve uslove i on je, na primjer, dobio da je profesionalno oboleo. Jer mnogi faktori, ne možete vi... Da je samo u pitanju jedan faktor, da. Niti je to moguće dokazati da je samo od ionizujućeg zračenja nastao kancer. Da. Ali ono o čemu bih ja ovako kao laik ili tako sada više možda vodila računa nego o ispitivanju posledica NATO bombardovanja posle 17 godina, jesu ostali uzročnici. Pa evo mi u Novom Sadu, u nekoliko navrata sam ja čak i ovim emisijama o tome govorila, imamo i dalje radioaktivne gromobrane. Koliko ti zaista, vi ste stručnjak, je li tako, koliko ti radioaktivni gromobrani mogu da loše utiču na naše zdravlje? Sve čime se nepravilno rukuje i sve gde se ne poštuju propisani standardi i procedure i gde se ne poštuje zakon, može da izazove štetne posljedice. Ne donosi se zakon tek tako. Radioaktivni gromobrani su davnih dana trebali biti skinuti. Donet je zakon o tome. Međutim, to prosto košta. Košta i skidanje, košta i smeštanje, košta čitav taj postupak uklanjanja radioaktivnih gromobrana košta. Ljudi su se dovijali na razne načine, pa su jednostavno, ja sam imala priliku da doživim dok sam radila u javnom preduzeću Nuklearni objekti Srbije u institutu, u krugu instituta Vinča, jedno jutro osvanuo džak sa skinutim radioaktivnim gromobranima na putu, nekoga je bacio. Jer je smeštaj radioaktivnih gromobrana, znači ljudi koji barataju nuklearnim, odnosno radioaktivnim materijalima, oni moraju biti obučeni, to su ljudi eksperti, njihov posao je skup. Moraju biti plaćeni. Da ne pričamo, smeštaju tog radioaktivnog otpada. Da, gde se... Znači, jedini prostor u kojem se smešta radioaktivni otpad je javno preduzeće Nuklearni objekti Srbije. Tamo postoje tri hangara, H1, H2 i sad novi hangar H3, koji traže, hangar H1 i H2 traže dekomisiju i traže prepakivanje.
tamo je jedini i to je privremeni prostor. Naša država još uvek nije uspela da se dogovori oko toga gde će biti stalni smeštaj. Ovo je na 17. kilometru od Terazija. Da. Nije baš mnogo zgodno. A i u javnom preduzeću Nuklearni objekti Srbije svedoci ste da je bilo nepoštovanje procedura. To je ono preduzeće u kojem su držali od novembra do januara meseca radioaktivno buradno otvorenom. To je isto preduzeće u kojem je do te mere pala kontrola da je čovek ukrao kontaminiranu ciglu, pokušao da iznese. Hoću da vam kažem, kad se ne poštuju zakoni, pravila, procedure, uputstva, dešava se, sve može da bude opasno. Da. Evo sad već kad ste spomenuli Vinču, znamo da su Beograđani ovog leta imali problema, govorilo se da nešto gori u Vinči, da neki otpad gori, da se neki mirisi neprijatni šire iz Vinče. Šta se to zapravo dešavalo? Znate kako, Vinča vam dođe neki sinonim. Vinča je jedno prelepo mesto na obali Dunava u opštini Grocka koja je prelepa. I tu je najstarije naselje, ako ste čitali Vinčansko. Ono je bačeno u senku sa dve deponije, gradskom deponijom koja je gorela i deponijom praktično radioaktivnog otpada u javnom preduzeću, odnosno institutu Vinča. Pa vidite, kad se nagomilava đubre jedno na drugo, ono na visokim temperaturama, ono se naravno raspada, stvaraju se gasovi koji se samo zapale. I to je prosto reakcija koja je nekontrolabilna i to se prosto dešava. E sad, nisu bile toliko visoke temperature ranijih leta. Ja sam tamo radila preko 20 godina i znam da je to sad, od kad se ja sećam, prvi put da je bio požar tih razmera, manjih je verovatno bilo i ranije, ali to je prosto reakcija koja nije kontrolabilna i oni nisu ni mogli to da ugase, jer su se tu verovatno javili metan i ostali gasovi koji su lako zapaljivi, a i znate kako đubre ima, lako gori, to se slaže jedno na drugo, inače ta deponija je ogromna. Dobro, gorela je deponija u Novom Sadu nekoliko navrata ovog leta, tako da smo i mi osetili neke mirise, ali možda nismo bili toliko zabrinuti kao Beograđani.